znam što nije skupio dovoljno herca da dođe da sedne sa mnom. A pritom moram da napomenem da je kontaktirao nekakve ljude iz grada, ne direktno, nego znaš ono indirektno, pa ja Mileno Goti. Pa dosta si ti mene lupko po rameno, Miki, Miki, pa čekaj se, Gotivi ili si Dijabola? Pa ja jesam Dijabola u porukama, ali ja to ne znam. A oni ne znaju da ja znam. I onda je tušio mi ga Đuraj okolo salata. Pozdrav za sekretaricu. Jeste, pozdrav za sve ovaj njih. E, samo ovo da te napomenem. Kaži, kaži. Apropo mog ono ulaska, boravka, moje moguće ovde fantazmagorije. Došla sam da palamudim, da sve ispljujem Anu, da istresem sav prljaveš, jer sam došla da uzmem pare, jer sam to jedino preko istela. Preko Ane, da. Jeste, preko Ane Ćurčić, prepodobne. Moram da kažem da 20 dana pred ulazak, znači ona preti, Bulić šalje nevenčanu suprugu 24 sata pred ulazak u zadrugu. Pa evo, 20 dana pred ulazak, znači ona preti, Bulić šalje nevenčanu suprugu 24 sata pred ulazak u zadrugu. Pa evo, svako ko ima stoti deo mozga, nek samo svi koji kod kuće gledaju ovo na malim ekranima se zapita zašto je meni prećeno. Tamo svi koji kod kuće gledaju ovo na malim ekranima se zapita zašto je meni prećeno. Jer želim da kažem da žena koja je radila čak, neću ajde da reklamiram, ali to je moja drugarica dugogodišnja, prozivali su me čak, ja nosila sam njene košulje, ona je Ani šila ovaj, to za izlazak za finale, meni je šila ovu haljinu u kojoj sam ušla, takođe će biti za izlazak. To je Acina bivša devojka od pre 20 godina, Lupiću, sada s kojim je živjela 2 godine, Aca je odlično poznaje. To je žena koja je moja drugarica čitav život. Sad ako neko misli da sam ja uzela 120.000 dinara ili 654.000 dinara, da bi Anja ubacila... Kumo, ispada da se ti za sitno prodaješ. Ne, pa ja sam... Za 3 kreme po onih 400 evra od one kartice, zrno po zrno pogača. Pa sad ovde za haljinu.